Devojke, ludilo. Da, kako ste? Odlično. Što ste lepe, dobroveče. Hvala puno, dobroveče. Evo možemo taman tu da stanemo. Arjačkinje, barjačkinje, koga ćete? Ljubka? Pratim, na času sam. Samo da vidim ovako, ko je Jovana, ko je Anita? Ja sam Jovana. Jovana i Anita. Tako je. Prelepe ste devojke. Rekla bih da, Jovana, baviš li se pevanjem, Lutko? Da, pevam, da. Da, čuje se tačno, a ti si prezgodna, haljina ti grmi, da nema dalje. To je maturina žena, znaš? Čija maturina žena? Maturina žena, pa venčale su se u Crnoj Gori. Je li bio dobar medeni mesec, prvo da pitam to? Uf, bolje nije mogao. Dobro, zašto onda pesma Psiho, da te pitam? Je li matora malo psiho ili... Ja sam. Ona je. Ona je. Svi smo pomalo. Nisam obaveštena, što bi se rekla. Mada, trebala je i ona da bude sa nama, pošto nam je odnos takav, previše smo ljubomorne, pa psiho ide uz nas. Vidjet ćemo i Jovana kako će se pokazati, a vas dve ste mi bile savršene za početak. Savršene. Svaka čast. Hvala puno. Hvala puno. Rešić. E pa, dobroveče, drage devojke, dobroveče, Anita, drago mi da te vidim, lepa si kao lutka, Jovana takođe, jako si lepa. Hvala puno. I bile ste odlične večeras, meni se to jako svidelo, bilo je to energije na sceni, s obzirom da ste prve večeras i da probijate led, tako da, to, ma super, znam ja da ti imaš tremu, ali Jovana, tačno si pokrila svojim glasom ono nedostatke koje je imala negde Anita, tako da ste meni ovako ono što sam uspela malo da čujem na iniru, onako zvučale jako korektno. Ja bih tu naravno skakala, ja bih tu pravila kolot napred, kolot nazad, ali dobro, sve u svemu svidjela mi se jako. Anita, hoćeš da me nerviraš i dalje ili treba da ulazim unutra da te... A mogla bi malo da dođeš, nema sa kime da se družim, stvarno mi je predosadno. Smiri se, sve je okej, budi normalna, tu drugi put si ovde, šta da rade ovi ljudi što su prvi put ovde? Ajde, molim, treba da me nerviraš. Super ste, devojke. Pokušat ću da te poslušam. Hvala puno. Kako si ti pravila kolut napred, kolut nazad kad smo tebe gledali? Boga mi pravila sam. Boga mi ništa videli kolut napred. Boga mi, evo, može Slađa. Ja ništa videla nisam. Može Vesna Đogani da potvrdi. Stvarno? Pa, koliko puta sam pobedila? Gimnastika je bila, dakle. Ha? Ja sam ti bila u žiriju tada, izgrmela se Mariju Šerifović. Dobro, tebi ne treba gimnastika sa tim crtom glaščinom. Ali radila sam i gimnastiku. Ali, prvo je pokazala i više. Hvala puno, hvala. U svakom slučaju super ste devojke bile, zaista. Od mene ćete imati sigurno neki poen. Hvala puno. Hajde, Vesna, čemu i tebe, izvoli. Pa ja vas prvi put vidim, prvo po muško, što se kaže. Dve crnke, atraktivne, lepe, odlično ste pevale, stvarno ja... Prosto ne znam, baš sam onako očekivao sam da će možda biti, da ćete biti stidljive, da će biti neka trema, uopšte niste. Baš ste bile fenomenalne, stvarno. Ja sam imala ogromno trema. Ma to se ništa nije videlo, stvarno. Ne, stvarno, čak i sve vreme si bila i u pesmi kako treba, nisi, možda neki put si malo onako... Utihneš, ali totalno je bilo super. Pa, nestane mi vazduha, ja ne znam kao ovi pevači da ga uhvatim kad treba, ali trudila sam se. Ali bilo je fenomenalno, što se mene tiče onako sve pohvale. S obzirom da je, da kažem, i početak otvarate, prve ste otvarate veče i ume da bude to malo onako nezgodno, ume da bude trema i sve, znači izdominirale ste maksimalno. Hvala. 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 Mirko. Dobro večer, devojke. Moram da kažem da jako lepo izgledate. Anita, svaka čast za izgled, moram da kažem da je matora dobar ulov imala. I ono što je jako bitno da se napomene je da vam je večeras jako nedostajala, jer ja odlično znam koliko se ona trudi kada su za Drugoviziju, uopšte kada su ovakve spektakli u pitanju. Što se tiče samog performansa, sve okej, jako ste lepe, jako zgodne. Jovana, iskreno očekivao sam više od tebe, obzirom da si pevačica. Ja se izvinjavam, ali ja prosto moram sada one koji su pevači, malo da komentarišem i kroz tu prizmu, to je ipak tvoja profesija i siguran sam da želiš nakon ovoga da se ozbiljnije baviš tim poslom. Ima tu još dosta posla, ali ajde, kao prve ste, pa ću da bude malo blaži, a i dame ste, pa kao ne ide sada baš da budem. Može posle kod tebe malo da ide na doškolovavanje, pa malo... Vidi, svi koji su kod mene bili na doškolovavanju su postali zvezde. Samo da se ne ženim više, kao i to je to, znaš, kao li može, kao sve, okej. Super ste, mislim, ali mora da se radi na pevanju. Imala si tu momente kada si ispadala iz intonacije. Da, čula sam to. Da, ali kao, okej, ajde, prve ste, pa... Nema veze, nema veze.
veze. Hvala puno. Pa kako za nju nema veze, kad sam ja pevao, ti si prva rekla, o kako si pevao. A onda Keba s druge strane kaže, nisam znao da tako dobro pevaš. Pa mislim, koleginica je, moramo da je komentarišemo tako. Ne, kako lako. Odlično je bilo, veruj mi, jeste bilo malo. Pa bilo je krizanje, ali vidi, ja ovo ne govorim sada da bih nju ponizio, već da bi samo ona obratila pažnju, pošto želi time da se bavi i siguran sam da će ostati dugo unutra. Pratim, naravno, Elitu i znam uopšte i koja je njena priča aktuelna i znam da je vrlo u žiži. Ne puštaj ga. Janjuš voli da se izmigolji. Ne puštaj, ne prepuštaj, bori se. Nije ona valjda sa Janjušem. Ja, čekaj, ti si ona... Ona. Ne puštaj, ne puštaj. Ja sam ta, da, da. Vidi, hoće Janjuš da zbriša, ali ako si brza, stiči ću. Ne moram da mi ga maltretiraš, molim te. Karijeru gradi, lutko, samo pevaj. Da li pravi način taj da komunicira sa njim? Normalno. Ja nekad ne znam da li se ona šali ili se ne šali ili... Ozbiljno, ti si prva učestnica ikada koja me bacila u rebus. I baš da, to je odlično. Mislim da je Janjuša isto bacila u rebus. Odeš, legneš mu u krevet, sedneš mu u krilo, spremiš mu nekad nešto da jede, on voli slatkiše. Ako imaš opciju, kupi mu kutiju cigara, uglavnom nema cigare, tako da, znaš, posluži se nekim sistemom da ga privučeš. Posavetovaćete malo mojih, daći neke moje pore prošle godine. Što bi mu podilazila? Pa ne treba da mu podilazila, nek se bori. Pa treba u njoj to da kupuje. Ma neka se bori za ono za što ona hoće. Lutko, nikad se ne bori za muškarca. Muškarac je taj koji treba da se bori za tebe. Dakle, ja se ne slažem, ja sam se borila 6 meseci, izborila sam se, tako da trud se isplati. Mora da joj pruža pažnju da bi ona njemu pružala pažnju. Vidi, on joj pruži pažnju. Ne može, samo on joj. Da je Janjuš prema njoj bio prvih drug. Prvih 30 godina. Vreme će pokazati, vidit ćemo. A onda izađeš tenkom na ulicu i kažeš, izađi, pa ajmo sad, bip, to je to. Nikada neće biti gaz. Nikada nećeš biti gaz. Tako je, Bajo. E, Mirka moja, šta kažeš? Dobroveče, lepotice. Dobroveče. Prelepe ste stvarno večeras. Hvala puno. Hvala puno takođe. Potrudila ste se. Moglo je to mnogo bolje. Ako si ti, Jovana, ti se baviš baš pevanjem ili... Da, da. Ono, baš nastupaš? Da. Pa moraš malo da radiš na... Ovo što ti je rekao Mirko, moraš malo da radiš na usavršavanju, zato što si bila dosta niska u celoj pesmi. Energične ste, dobre ste bile, ali... Mislim, da budem iskrena, u celoj priči je ovde hvalila Matora ili ti, naša draga Jovana, tako da dobro je to bilo. Mislim, dobit ćete sigurno neki poen od mene što se mene tiče, ali očekujemo dalje da vidimo razvoj situacije. Ima tu sigurno još favorita. U svakom slučaju, nije loš. Hvala. Da, hvala vam, devojke. Ja sam mislila se ćeš reći kad si rekla meni ovdje u cijeloj priči hvala samo Aleksandra Prijović. Pa ne mogu da kažem, zato što daleko je to. Ne, ne, zato što mi je pod utiskom sa svih koncerata. I mnogo mi je žao što bi se desilo. Da. Nešto bi se desilo celom... Jer nekako ona živi za ovaj moment i ja ovim putem je pozdravljam. I uvek je maestro. Uvek je maestro. Nas sve smo planirale još na Medenom mesecu. Imale smo i htjele smo i kostime i svašta nešto. Znam, znam sve, znam sve. Tako da, jako mi je žao što večeras nije sa nama, ali Bože zdravlja sledeću za Drugoviziju. Eto, nje tu. Onako da zasija kako treba. I što se kostima tiče, ne menjajte ništa. Samo taj šlic još malo gore i ti slobodno još malo kraću suknicu. Udata sam. Pa kako to veze ima? Što kraća suknica i što? Pa kaće? Pa sad imaju 20 godina. Kaće sa 50 da pokazuju golu godinu. Moja žena voli. Neka pokazujem, sad im je vreme. E, hvala vam, devojke, vidimo se. Možete da se vratite. Hvala. Elitu. E, a to sam mislila da će reći, fali samo Prijevićka i svaka čast, evo i pretpostavljam da i vi kao kolege. Apsolutno. 4 beogradske arene, mislim četvrta zagrebačka, ali tako? Ne, zagrebačka četvrta, a verujem da će biti i kod nas arena naša. Jao, devojke, vratite se! Kambe. Pa ja sam zaboravila novinarski žiri. Pobegle su glavom bez obzira. Pa ne, ja u želji da vidim. Pa evo da još jedno ćemo ih aplaudom. Pa ne, meni pozivio rekao Pobegle Prijović koja samo o njenim pesmama mislim. Čekajte, pa imamo novinarski žiri. Ju, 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 ju. Excuse moi.
Jovan Ilić, Blic Dušice, zabava. Mi te toliko ovde nahvalili, Tina zaboravila, ne mogu da verujem. I pa, nisam zaboravila, nego kako sam pomenula, kako sam čula ovu pesmu. I setila se onog koncerta na kom sam bila. I setila se uspeha te devojke koja puni četvrtu arenu u Zagrebu. Mislim i da će znam, i petu. E, i, banja, i gde još? U Zetra, negde. Druga u Sarajevu. E, druga, stvarno, svaka treći čast, čajir Aleksandri u Nišu, Prilić. Tako da bravo, svako je čast. Bravo, devojko. I onda sam, to me je omelo, majke mi. Gde ja vas da zaboravim? Devojke, moram da vam kažem da brutalno izgledate, a Anito sam vidio uživo, tebe Jovane nisam do sad. Top ste, nadam se da me matore neće čuti, ali vas dve ste meni toliko dobar par, tako da ja iz novinarskog ugla bih jako volio da se tu nešto razvije. Super izgledate, što da ne malo da zagulicate maštu i ti stalinzi bombe ste. Juj, oco, Bože me znam. Da ne priterujem, dobro. Onda samo pohvale. Žena, Jovane. Jeste da ja volim žene, ali ja volim žene poput Jovane i volim jednu ženu. To je lepo, čekao sam takav odgovor. Hvala, Anita. Sandra, Informer. Dobroveče, devojke. Pa, mogu da kažem da ste probile lepo led, nije bilo treme, Anita, bila si super. Dopada mi se styling, Jovana, vrlo interesantan styling. Ali po meni možda je bilo bolje da budete obe u nekim štiklama, da ne budete tako jedna u čizmama, jedna u štiklama. Inače, ovako, za prvo probijanje leda top. Tako da... Super ste. Hvala. Hvala. Devojke, dobroveče. Čim je počelo veče, vi ste već onako i fizički i ovako atmosfera, baš je sve bilo na vrhuncu. Odličan styling, odlično izgledate. Možda hvali matora malo, ali dobro, nema veze, bit će drugi put. I to je to. Jovana, ti samo nastavi to pevanje i bit će to super. Hvala puno. Hvala vam. Hvala. Olga Tomić. Dobroveče i od mene. Devojke, bile ste sjajne. Styling vam je odličan. Samo malo više energije. Izvukle ste se tu negde pred kraj, tako da sve u svemu dobit ćete neke visoke poene od nas. Hvala. Hvala. Marija, alo. Devojke, ja moram da kažem da vam zaista fali jedna Jovana da je pevete tu psiho, ali ajde, zamislit ćemo da je bila tu. Da joj pevam. Izvini, molim te. Vidiš li ti koliko je to posesivno? Pa nema veze, ljubav je to, mislim. Nedostaje, čekaje i tako. Tako je. Izgledate fenomenalno i stvarno videli ste nas sve da smo pevali, tako da očekujte visoke poene. Hvala puno. Hvala puno. Hvala, hajde čujemo, Darko, izvoli. Zdravo, devojke. Bile ste, što se mene tiče, odlične. I ja bih pre svega, Jovana, tebe nekako ohrabrio. Ti se baviš pevanjem, ti si pevačica, vrlo lepo to radiš i ne bih ti bio u koži da kao pevač moram da pevam uz nekog ko to nije. Dakle, i odlačiti i pažnju i tu intonaciju, vrlo je to izazovno i teško, tako da dala si sve od sebe. Da ste malo više vežbale, da je bila drugačija situacija, bilo bi to još mnogo bolje, ali ste prelepe na sceni, bile ste vesele, vedre. Dugo nisam vidio devojke koje se tako smeju na sceni, tako da bile ste super. I izbor pesme, pun pogodak, eto, odmah ste nas digle na noge i na jedan sjajan način smo počeli ovo večer. Super ste. Hvala puno, Darkić. Ćao, Anita, ćao, Jovana. Meni ste bili preslatke. Preslatke ste mi bile, prezgodne, ali kod Jovane je falila energija, onako kako je viđamo sa Janjušem, da ga spopada, napada. Tu si energična, a sad kad si trebala da imaš nastup ovdje i da to pokidaš i onako da puca bina po tvojim nogama, ti ništa. Šta se dešava? Sve i svašta. Sve i svašta. Zaljubila si se? Jesam, da. Da. U Janjuša? Da. Mm-hmm. Vjerovatno su ti misli ostale tamo u backstage. Ostale su tamo. A vidi Janjuša tamo. A udruže. Ništa, preslatke ste bile toliko. Hvala. Ćao, Anita. Ćao, Jovana. Ćao. Moram da vas pohvalim. Izgledate fenomenalno. Styling je top. Ko je odabrao da se tako obučete? Obe smo birale zajedno. Njena je prva kombinacija bila ova, ja sam malo duže birala, pošto sam imala zelenu haljinu, pa mi je moj kum rekao da Prijovićka nosi samo crno, pa sam morala cijeli dan da tražim šta ću da obučem. Toliko ste seksi, toliko ste lepa. Što se mene tiče, mogli ste i da lajete, ja bi vam dala onako top poene. Više bi vas gledala u svakom slučaju nego slušala. Hvala ti puno.
Hvala, Marko. Dobroveče, devojke, od mene. Ja moram samo kratko da kažem, ja mislim da Stacey, ako uskoro bude modelsica opet formirala, mislim da ste vas dve pun pogodak za grupu. Sve pohvale za nastup i naravno, Jovana, izgledaš super. Opusti se, pevaj, vidiš da to radiš najbolje. A šta će da bude kad se vratiš unutra, o tome ne razmišljaj. Hvala puno svima. Sada možemo da se pozdravimo. Hvala vam. I idemo u backstage po prvi put večeras da vidimo kakva je tamo atmosfera.